Aí ele botou um grupo morro. Minha escura. Só dobrodošli ljudi u moj novi klip. E, vidite, ovdje smo mi sad u nekoj sobi, to jest u mojoj sobi. Jedan specijalan klip kojeg smo najavili da ćemo da radimo. Onaj, ne znam kako ćete da reagujete i kad ovo sve vidite, uglavnom radi se o yoga challenge-u. Znači, ja i Bobby. Bobby? Evo ga, a tu sam je. A samo nešto objasnim, ljudi. Rema je protiv ovoga. Jer čovjek koji je vrsko vježbat, neće on njemu cringe. Kaže, vtf, kad smo bili vtf. Ajmo rekao, bit će privljake, neću. Kratili smo se. Ništa, hajde, mi ćemo, znači, imamo nekih pet, ja mislim, jel da je? Pet imamo, vidjet ćete ovo sa strane, kad budemo na miradili. Jeste, kako ono ispravno treba uraditi. I mi, ovo što ćemo mi nešto ovdje raditi, mislim, ko slomi glavu, to štetu će plaćat, svako svak. To i eto. Uglavnom, sretno nam bilo, pustite se, molite se, tamo. Hajmo. Ja jednom zaraju. Znači, prvo ona, kako se zove, Sonji kurce. A kako to treba? Pa trebamo jedan uz drugog, vidi? Ja? Znači, dođemo ovako, jedan uz drugog, ti trebaš digneš nogu, ja moram da dignem nogu, ova nam je ruka uz roku. Znači, to, i sad moramo na jednoj ostajati. Znači, uz rube. Ovo moja. Hajde. E sad digne znači, to ljudi prvi... Moram nam što bliže ova vam priklonka. Onaj... Propadu slušati. Ne mogu! Ne moš. Kako ne? Evo dobro je. Jesmo li ga uspjeli vrat? Još jednom. Ko nešto... Riši bre budale, baš kurući. Dobro mohano! Tiši. Ide yoga, droga, mislim yoga challenge. E, sad ćemo ono kako se zove, ona klackalca. Klackalca, ja, ovdje? Ne, ne, prvo kako se zove ono jako u skleku, a ti na meni na skleku. Kontaš? Znači... Hajde. Šššš, kako še je spao, Bobby spao. Oš ti dole od gore, gdje ti draži? Da goli da se nabadaš ili da te ubada? Pa hajde gore ću ja. Ti na meni, ja. Pa ti si držak. Sad ja moram. Sad ti moraš, znači, kako se zove, da meni ovdje držiš ruke, dobro. A da mi noge tvoje ovdje budu. Oooo. Hajde. Ufat se, prvo dignim dim sobe na ruke, pa ću se ja podići. Hajde. Jesam? Je. Evo, jesu radi fino. Jesam. Ja skrivio sam noge, jer šta je, nisam... Šta si spustio? Jebo sobo ga, jebo ti sve sebi. Da se spuštaš na meni, jebo ti super. Brat se spusti niz meni. Jebo te. Nisam nam mogo noge sprati, pricu rođo, nisam trebao sam ovako držati noge. O, jebo te, super. Brat se niz meni ovako spušta, oca, znači to. O, kuto! Što? Znači, joku! Briši! Aj, bolej me noge sad! Dobro, ništa. E, ostalo nam je, ne znam što nam je ostalo. Šta, de ponovo, de ponovo. Čekaj, sam moram da provjerim šta nam je sljedeći. Kako sad? Šta nam je? E, idemo treća ljude. Treća ljude, bismila. Joko, da sam uzbrzo trču. A ti se umori ozbiljno. Pa nisam pošao, nisam. Znaš ti mi šta sad trebamo urovat? Mi se trebamo između nogu držat, a gore niš vanko u noge. Uvoj. Nema boga, ti ćeš me progurat vanko s krevet, jer ne. Da mu budeš nogo, sačka, ufat me ovako. Tu. Sad prebaci. Daj vam prvo nogu, jel? Tu. Ako, daj drugu vam, diš ja mu ne vodič. Paš ću vam ustaviti. Aj stavi, pust ruke. Pust ruke. Daj da se ufatim ovako, prvo za noge, tu. Razmak, kratke su nam ruke. Nisu moje, nego tvoje rođo. Daj mi vama noge prvo, ovdje noge.
Tu jedna i tu druga. Kad se raščepim se. Sad će mi stjeti koliko ko špic. Podiši noge. Usraću se, evo. Izmičem polje na usta. Evo ruke. Ovo jedno. Ne mogu drugu, ne ja Boga. Podiši noge, evo. Pa čućeš i noge, nisam ja. Pogledaj u kameru jedno. Ne mogu dići nogu, moraš i ti diza, brate, pa nisam prosli. Kaže, niži noge, ja nego već guram. Ajme, že sam. Ovo se ne možeš bravi. Ovo što me nešto prepara. Ovo što me nešto prepara. Da nisu jajnice, ne do Bogu. Čeka, ljubi da prođe. Vidka, što je... Evo sam. Ne mogu. Evo ga. Evo ga, ljudi. Jes, kurac, evo ga mi... Turte nam ga! Ovo ga i pravo. Evo, još malo gore. Evo, dobre. Evo da smo pustio, pučeš tamo glavom i ja čuvam, dobre. I, ali ovako, a oni drže... Šta? Kako to paša? Ja mislim da jes. Ako nije, jebite me. Viš, mi se trese ruka, noga pogodila, smije živac rođo. Vidio, ko da prosim, ovdje imamo nogu. Pusti se. Pauza, pol sata da zapalim cigaru u neću. Šta ti ovdje? Oj, mama. Oj. Ja mislim, ljudi, da smo uspjeli ovu treću. A ispravi se, možda? Very good. Very good, će čupaj travu. Very good, će čupaj travu. Da se hajde. Poslije tuširanje zajedno. Može. Može. Sada nam je sljedeći. Sljedeći nam je, kako se zove, ono na koljenima. Jesi te raščijepio. Jesam te raščijepio. Ajmo da vidimo kako treba. Ljubo, šuti. Evo ljudi, sad smo gledali kako se zove ovu četu sliku, pošto smo inače na kompjuteru, sad dvije kamere snima. Što se okrenuo tamo? On još nešto ne. Dvije kamere snimamo, pa nema telefona, pa onaj... Nešto mi nije dobro. Nije mu dobro. Hajde, hajde čačeš. O, jebog, žita. Burenija. Joj, mama. E, vidiš sad ovo, i ti sad trebaš ovdje da držiš noge. A zadovoljno, pa moraš i skupiti noge, mislim, jel? Ne moram i skupiti, ovako je ti lakše. Kako? Spusti se na koljena. Lakše je te da spustiš na koljena. Pored, sa strane. A kako ću ti držati? Pa držiš mi noge, rođu, šta? Kako ću mi držati? Koliko si? Koji bava ne bi... Kolika si ovo koljena, ja? Kolika si mi koljena? Ruka, rođo moj! Šta si ti držao pileće noge rukama do sad? Jesi ti kad držao... A šta ti ovdje? Hajde. Hajde, a moraš se spustiti na koljena pored mene. Ja? Spusti se tu na koljena. Ja? I sad kako se prebaci mi ovu nogu ovdje. A ne, još ti meni moć dičku. A jarane, pa nemaš 500 kila jebovga žita. Šta ba, ozbiljno ovo, jel? Da, dobro, ajde. Mogu te držati, Boga mi jebute. Ajde, pokušam prvo s jednom nogom. Ajde, pa ne možeš s jednom nogom, nemam prohe. Razumiješ, ja te moram tako dići ruku, da mi ne mogu uz šonsi, kume. Misliš? Nema lahan, ma nije. Ajde, ti mene probaj, ja imam manje kila. Pa ja imam manje kila. Ma, djuču, te pričeš, bo... A, šta je? A, hajmo drugu pohu. Evo nas ljudi opet gledali opet slike, jebaj ga. I jedna poza što smo trebali rad, ne možeš rad, nema pruhe, ali ne veze. Mislim, može, ja. Međutim, kog zove ja propao dol do podruma. Pošto dotični popunjeni baš nije lagan, a on mene neće da drži. Aj kako? Pošto on, jebi ga, nije fizički radnik. Veli grožđan čupaj travo, da sta sad, kako se smo rekli. Ono ti ovako, a ja ono, iza... Ja tebi se moram na guz, budeš mi ga složio. Neću. Jo, neću bost u video. Poslije klipa može. Hajde. Jera, eto. Prvo ćeš kroz meni, hajde. Hajde.
čekaj, sad da stazim ovako na stazicu, brate, križim se na levom, proleću da radim sam u drugu. Ajde, ba sad bi se krv u glavu jebote grobo po crveni ko jabuka. Ajde. Poguriš li ti to? Jo, mogu, brate, šta ti, šta me čuvaš? Stani, brate, pa glavni, glavni faci, jedan nekog bi se sad na krv u glavu. Ovdje, sad sam vidio se, ko da me neko šamaro jebote. Ajde. Pa hajde ti probaj dumpi na glavu, diš kako je. Možda ti probaš da se ja probam na tebe naslanti. Nemoj, još teže. Pa nije teže, probaj, hajde. Nije probaj. Pa nije, nek tebe se strah pusti ovako. Tražiš me po podu. Nije, hajde probaj ti. Pa zato što ne mogu da se... Jesi? A klizavo jebo. Da. Evo vidiš. Da. I sad ja trebam tu. E. Evo. E. Mislim da smo radili. Oj, kičma. Oj. Ispita se u meni. No, pa, možda ne vladim. Salijec, krvu glavu, brate, ništa ne biš. I šta smo rekli, no još ili čekaj. Mene uščeklo, majke, ne sve glavim. Ajme, brate, na tegu. Ono, brate, kako se zove ovako, ono, znaš, kako se zove, okrenuti leđa. Ja? Provučeš ovako ruke. Jebano, ti si isteri, prodri, madri, brother. I da te nategne, nam se malo prele. Popca sve u tebe. E sad ti men tu, no? Ti je postao bank, jel? Dijete kaže na portiru, a ne? A da. Neću, znaš, ima nastavi. Žlo! Uveć nas tu, ne? Hajde, kad brate, a ne? Ovo, ima, a će ovuc stomak. A ne može. Aj, stomak, aj, pankreos. Aj, me moja tegni bolje na leđa, mislim ne da me jebeš, ne kak se da mi stigneš. Sad ja na tebi, jel? Ja. Oj, oj, dobro je, Bog te. Uj, e, aj sad dobro da pruba. Oš se tamo, ono, na te... E, oš se tamo okretava, ode prema ovoj kamer se okriči. Ti moraš sad okrenuti kontra. Jel kontra? Ne, puno. Nije tako. Nije. Nije kontra, je. Jest. Jel kontra? Jest, zasniješ me ruke, ja... Iste igreš me, oži riječ. Hajde. Sam tebe, sam tebe. Hajde, ufaj, gdje ti lakše. Hajde. Hajde. Moraš. Ali moraš. Ti... Pa ne mogu više rođu, digu sad se od zemlje, naš koliko. Evo, još malo se digu, ajde. E, put ona. Zove bager da me nasi odavde. Ja ne mogu ustat. Šta je ostalo? U nebesa. Jo, a mi, znaš šta je fazon? Ti si Visok. Visok. I noge. Ti ideš gore, ja ti ispuš upazat. Možeš me upat za ruke, pa meni jedan te dužine su i ruke, vidiš. Moću su. Mačkaj, moraš prvo, aj najavlju budma šta radimo. Koja? Ljudi! Za kraj. Ostala još jedna joga. To Rema do sad nije htio da radi, evo sad izuzetak i, radi volas radi. Jest. Ali ovo je znaš... Kako ono... Inači njega je strah visine. E, meni a meni noga sinera neko podupirat za skelu. Znači, dragi Džršan. Pomoz Bože. E, Albrem. Vidio, ako ti bude, kad se zove odmah nešto, reci, ja. Kad se da te nagne, vam vam još bliži. Da te baci na krevet. Ja. Razumiješ, to je to. Jo, ma ne još. Hajde, nek se prema meni. Pa nemoj mi se odaljivati, ti se meni trebaš, znači to ti je kova srvaga, znači ti meni trebaš ići, nemoj nazad među me. Hajde, boba. Znači, ti trebaš se prema meni naginjat. I to ti je to. Ono. Hajde. Pa trebaš se odići malo od zemlje. Znači, na slonce skroz na noge, slobodno. Hajde. Hajde, bote. Uvijek vam malo ovo. Jesi kudac. Samo ovdje kao. Aj, step daddy, fuck me. Ne možete ga ljudi dići, jer bude provala ždjujka. Znači, brate, kontent, znači, onaj panca, kem vanu. Šta bi rekao žlabo, ojebote žito. Oj, oj.
Ovo nema, ti si mogu migrante pred voz prema graciji, jebote. Ovo ti može stati u stomaku. Ljudi, ovo, ljudi, ja sam prznoj. Hajde da dravi klip, ne više ni da pokušavam. Hajde ti probaj mene. Hajde da dravi. To ljudi, ovo. Bilo. Bacite Boga, ovo je za lajka, ovo je jedno 10.000 lajkova ako ne bude... 10.000 lajkova i radimo ponovo, ala maha mi drago, eto. I tu 10. Ispod 10 ništa. I tu 10 radi. Eto, hajde sve kaj vidimo sa ljudi u dučenku. Ajde, lajmo, ajde. Ovo je.